sve što su oni stavili u džepove, nama je palo na glavu. Ovo su oči željne istine. Oči koje ne spuštaju pogled pod pretnjama i ne zatvaraju oči pred silom. Gledamo i nastavljamo da gledamo, iako nas targetuju, plaše i hapse, jer znamo da kada nam je pogled spušten, tama preovladava. Tu su oči koje odbijaju da zaborave, oči koje su videle pad, ali koji dalje gledaju pravo napred, ka odgovornosti, ka pravdi. I među tim pogledima oči majke. Oči majke koja štrajkuje glađu zbog ubistva svog deteta. Umorna od nepravde, iscrpljena bolom, ali nikada poražena. U njenim očima je ljubav koja nikada ne prestaje, bol koji nikada ne prestaje i hrabrost koja nas uči da ne gledamo dole. U našim očima sećanje. U njenim svetlost koja nas vodi da ne zaboravimo. Gledamo i sećamo se. U tim očima, u očima svih nas, leži seme promene. Seme koje ne kali se samo suzama, već i čeličnom voljom da se ustane, da se kaže dosta je. Gledamo kroz mrežu laži, kroz zidove ćutanja i vidimo istinu kakva jeste. Sirovu, bolnu, ali neumoljivu. Oči koje ne trepnu pred moći, koje ne skreću pogled pred korupcijom, koje ne zaboravljaju imena onih što su pali, a među njima oči oca, brata, druga, oči koje su svedočila nemilosrdnosti, koje su osjećala udar mača nepravde, ali koje sada gore kao baklje u noći. Oni ne traže milost, traže odgovornost, ne traže odmor, traže akciju. U našim očima ogledalo društva, u njihovim ogledalo budućnosti. Ako ih ne pogledate u oči, ako ih ne vidite, onda ste deo tame koju pokušavaju da sklone. Ali mi gledamo, mi se sećamo, dok svako od vas, svaka institucija, svaka savest ne podigne pogled i ne prizna. Vidim, čujem, menjam. Jer ono što smo videli zahteva odgovornost. Vidimo se sutra i svakog drugog dana dok ne bude pravde i dok nas svi ne pogledate u oči.